Deste ljudi, kao što možete da vidite, ponovo igramo LOL, jej, ne baš, ali ajde. Sve u svemu, opet ćemo igrati šta vi budete želeli, znači, klasika, šta može da si igra, jesam dugo bavila LOL, WTF? Okej, okay, nisam upućena, nemojte da me zamerite, ali ja nisam upućena, šta se dešava? Ne radi LOL. Iz kog razloga ne radi? Okej, okay, mi ćemo sad pričati. Znači, pišite bilo šta pričamo, zezamo se, igraćemo nešto drugo, nije bitno. Ne mora da bude LOL u pitanju. Dajte neku ideju šta raditi. Pišite mi pre svega kako ste, kako ste zadovoljni zvezdinim igrama, to jest plejevima i tako tome. Prvo za početak, dok ja ne skonam ću da radim. Tako da pišite nešto često, nemojte da mislite da ću se smoriti ili da nećemo igrati ništa, igraćemo nešto, zezat ćemo se. E, sad ovako, pišite mi kako ste, šta imam. Kako ste zadovoljni. Mogu pravim kastove? Mogu, a? Misliš? Pošto... Ovo kao ne radi, ako može kastove, ajde ako može, igrat ćemo, nije problem. Ćao Deki, veliki pozdrav vas ljudi. Jankoviću, veliki pozdrav tebe. Ja pogledam Insta... Evo, ajde, evo, sad ću da pogledam. Ne radi kastove, ništa. Hoćete da probamo bar. Ne radi ni TFT, to je najgore. Znači igrala bi TFT do... Vidio ovo. Ni ovo što je LOL ne radi. Hoće mi neko presvjetlili zašto ne radi, pošto nisam baš upućena. Radi TFT. Ozbiljno! Ajde, pravo ćemo, ne radi. Ne radi ništa, ništa ne radi. A dobro, nemoj, nećemo igrati to uopšte. Igrat ćemo našu drugu, nekoj drugu igricu. Vidjet ćemo šta ćemo igrati, samo da... A možda radi customi. Ajde, probat ću. Kaj, ovako ćemo. Da li može? Nešto mi se čini da može. Može, može, može da se igra. Može da se igra custom. Custom ćemo da igramo. Evo, meni se ušlo u game, samo da mi uđe pa ću izaći skroz iz njega. Okej, vi, ako imate prijatelje koji žele da igraju custom sada, pišite... Pišite ko hoće da igra, samo da vidim, pošto sam zbunjena jako, jer nisam ni znala da ne radi. Evo što da radi, radi custom, custom možemo da igramo, custom ćemo igrati. Da, to je to. Double aimu ne radi, po meni radi, brate, šta vam briga. Evo, ja sam bukvalno u gameu, sad ću da izađem iz ovog gamea. I vi možete da uđete, znači, ajde, pišite mi vaše nikove, igraćemo, bukvalno igraćemo 2 na 2, nije bitno, ono, samo da igramo, ili... Kogod da vas je, ono, jedan na jedan, pobedit ćete me svako, neću da igram. evo, nemojte misliti da neću, razumeš, nego... Tako se samo zadesi. Ajde, piši mi sad nešto da mi izađe poruka, pošto ne vidim mnogo vam poruka posle toga. Odlično, odlično, piši još neko. Da, evo ne, u pitanju. Brate, baš sam zbunjena, kako ne radi, braću. Create custom, zove se, ali nakon ću ja... Ajde igramo, pošto vas... Opa, koliko vas je, čekaj da im... 1, 2, 3... 4, koliko ja vidim. Hoćemo da igramo onda... Ajde još jedan da dođe, pa ćemo igrati 3 na 3. Pošto ja peta, znate. E, može tako. Ajde, 3 na 3, ajde prvo ću ja naravno da igramo, da imamo kako to izgleda, pošto ako ne bude bilo, ili igramo all random na početak. Ko želi nek uđe, sam. Što sam rojela? Ne, ovdje ću.
Ajde ovako, prvi je napisao Winnie Pooh. Lajkujte stream obavezno, znači da dokažemo da lol nije bitno što ne radi, da ćemo mi ono izgrmati stream kao inače. Winnie Pooh, please, ne mogu da te invajtujem uopšte. Jel možete vi da nađete custom? Pošto meni čini da ja ne mogu da vas invajtujem. Da, zbog toga ne radi, da. Da. A probajte vi uđite, piše Dea, sa dva, tako se zove. Joho, ljudi. Instagram Dea, evo vidite da može. Evo vidite da može, brate, uđite slobodno. Ako, samo ga nađite svi, Dea se zove custom, znači Dea sa dva se zove custom, uđite slobodno. Samo nađite, pošto ja ne vidim bukvalno da ste ušli, ali vidim da je neko ušao, ne vidim ko je ušao, tako da vi samo uđite. Teja, da, Teja. Probajte nađite. Evo ja sam ušao, ali je ubagao. Kako je ubagovala, brate? Aj, probat ćemo, ako ne bude radio LOL, igrat ćemo nešto drugo, nije to bitno sad. E, za to vrijeme da otvorimo ovaj shop, nisam ga otvorila uopšte, da i možda ćemo dobiti. Otvorimo zajedno. Ajde, krećemo. Povej skin mi se ne sviđa, bez veze, ja mislim, čak da ga imam negde. Sindru imam, ali Gina nemam. Dobra, ajde. Vidjela sam. Pavle, vidjela sam. Okej, pa ovo mi se ne sviđa, imam dosta skinova za Sindru, bez veze, iskreno. U master, svaka ti čast. Ovo skin je dobar. Ovo skin je vrh. Gde sam 50%, vidite ovo. Bez veze, iskreno. Ne igram Jax toliko. Šta je ovo? Meni se da sviđa, ne znam za vas. I... Eee, odlično! E, ovaj skin mi se sviđa, to ću uzeti 100%. To ću uzeti 100%, 560 RP, imam trenutno toliko RP, tako da ću to uzeti, verovatno ću uzeti, ne, nisam sigurna, ali mislim da hoću. I voljela bi da mi neko objasni zašto neće da radi ovaj LOL, polupat ću sve. Ako želite da uđete da igrate, samo vi uđite, znači zove se Custom Dea sa 2 da vidimo da će da radi, ako ne radi igrat ćemo nešto drugo, ako radi još bolje. Tako da probajte, kucajte samo tamo Dea sa 2 i to je to. Insta, brate, evo ti Insta. Lol, zašto svaki put izađem iz streama, brate, šta je ovo? Gledaj ovo, ne radi ništa, bukvalno. Nije samo da lol ne radi ništa. Evo još neko je ušao. Uđite slobodno, znači Dea sa 2 se zove custom. Joinite se, igrat ćemo, probat ćemo pa kako bude. Nas petoro je trenutno u customu. Ako neko želi nek uđe, ako ne, ništa. Ja ne vidim, meni je sve ovako. Ne veze, znači, probat ćemo da startujemo ovako, samo nemojte da izlazite. Ko je ušao, nek ne izlazi. Ranked, ne igram sad zato što ne radi. A inače ga nešto ne igram LOL u posljednje vreme nešto. Zarazila sam se sa GTA i samo GTA igram, bukvalno. Ali ono, LOL je moja igrica, ljudi. Moja igrica, znate. Nikad nisam igrala nešto savršeno, niti igram nešto savršeno, niti želim da igram nešto savršeno. Bitno mi je samo da se zabavim. Ništa, lajkujte svi stream i ja ih pravam ovako. Au, 2 na 3 nisam dobila bota. Au, neće, zabolo je. Nema šanse, ništa. Da, ne može. Zaminja, a ludak, brati. Ludak, skroz je ludečko. Kako da uđemo u to? Ne znam, brate, ako mi veruješ, šta kaže? A mrš! Ne može, džabe ulazite svi ovo. Neće se startovati. Ništa, ljudi. E sad, ja ne znam da li bi ja smjela da igram nešto drugo na streamu. Jeste, simpatičan je lik. Ne znam da li bi smjela nešto drugo da igram.
Šta bi vi igrali? To me sad zanima. Da li bi želeo nešto drugo da igramo? Igramo Sketch League, na primjer. To je vazi Lola. Ako želite. Ne znam baš najbolje da crtam, ali možda bude zanimljivo. Zašto ti došlo da me pitaš takve pitanja? Molim te, brate, ono, prestani. Ajde, ako želite igramo Sketch League. Nema šanse, ne radi LOL, ne možemo da igramo LOL, definitivno. Ne radi ništa, otvorili smo ovaj shop i to je to. Nervira me što TFT ne mogu da igram, nije mi jasno zašto, šta, zašto da kucam baš, zašto, treba da piše zašto ne radi, brate. Sranje, brate. E da, inače, trebalo bi uskoro otvaranje kutija ponovo, samo da kupim kutije, pošto ih trebalo, mislim, ključeve ne posjedujem. Ne radi Sketch League, kako ne radi Sketch League? E, me od neko zeza. Nemoguće, nemoguće, nemoguće. Ču možda im. E, me neko zeza. Evo, Pavla, vidjela sam. Čekaj, ti odobrim poruke. Šta radite, ljudi? Pišite mi šta da radimo, šta da igramo. Koje si godište? 2003. Šta igrati, ljudi? Šta igrati? Ajde, recite mi. Dajte predlog neki, nešto. Ne znam, stvarno. Vi toliko dobro izgleda Morgana ovde. Ne znam ko ste izvaljali, negde ovde je Morgana. Ne znam gde je tačno. Bukvalno kad sam stavila baner prošli put videla sam da je negde tu Morgana, ne znam tačno gde, ali tu je negde. Nemam pojma. Sve u svemu ovo su LOL likovi kako možete izvaditi. Ne sve, ali većina su LOL likovi. Znam, znam. Scribble, hoćete Scribble? Nemam ideju šta je mogu da radimo. Baš zbog toga vam kažem, ako želite, ajde. Ako ne želite, recite, bukvalno pišite mi šta želite da znam, šta bi volio da gledate, ovako. Ne radi ništa, ne radi ni TFT, ne radi ništa, evo, probat ću ponovo, ali ne radi, brate, piše da ne radi. Sad ne mogu ništa, bukvalno zabada sve. Evo ti, pije PvP. Neće, brate. Fortnite, ne igram, ne volim Fortnite. Jo, hoćemo Scribble i a? Aj Scribble onda. Volila bi da u Scribble uđu ljudi koji žele da se zabave, a ne da pišu šta treba da pogodimo. Kontate, ako me razumete. Ćemo da vidimo. Ja sam ovde već ulogovana. Play. Okej, okay, what the f. Problem bubno opet, ne znam gde se nalazim sad, sačekajte, moramo ponovo. Nešto me neće, ne znam šta je ovo. Ajde, ovako, sad ću vam ja mutirati to, da vi to ne čujete, jer bolje da vi to ne čujete nego da i vama to probije bubno opet drugi put. Jebi ga ljudi, šta da vam kažem, nije do mene. Cringe, pa bukvalno. Create room, evo ga. Koga ćemo rundi? Ajde, stavit ćemo 5 rundi. Crtanja 8, ajde, stavit ću 70 sekundi, dosta je, braću. Ili 60, koliko sekundi stavimo? 70 ili 60? Ne, Fortnite stvarno, mislim da je jedna igrica koju nikad nisam igrala, tako da ništa od Fortnite-a nema, ajde, oćemo. Je li ima neko da bi igrao? To me zanima, ajde, ako niko ne bi igrao, da igramo nešto što, ono, što je solo, kontate. Nego mi stvarno nije jasno zašto ne daju da igramo uopšte LOL. Ja znam da juče nije radio, ali ono, razumem da bi sad trebalo da radi, znaš. A ja ću napraviti ovo, pa ko bude hteo nek igra. 60 sekundi. Start game, please.
Pokušavam napravimo, ne znam što neće. Ajde. Evo ga, ajde se uđite, brzo. Eto, poslala sam vam link. A, ovo, ne mogu pošaljem link, mora neki moderator. Au. Pa možda i mogu, vam stigo link? Ako vam je stiglo, samo prekopirajte i ukucajte gore. Pošto znam da na mom streamu ne mogu da šaljem linkove, to jest niko ne može. Scenu, evo sad ću da promeniti scenu, samo vi uđite ako vam je stigo link, nema linka. Kako da vam pošaljem link sad? Ali je zeznuto, ne znam šta da radim. Nema nijednog moderatora. Bože, šta je ovo? Ajde ovako. Svi idite na moj kanal. Imam ideju. Idite na moj kanal. Idite one tamo u zajednicu. To je tamo kad ja objavljam neke postove. I tamo vam je link. Eto, aj tako. Bukvalno idite na moj kanal. Ja ću napisati vam neku poruku. Idite na moj kanal i... Nema kod, ne radi ništa toga. Nema koda, brat. Link postoji. Uđite na moj kanal i tamo u... U postove i vidjet ćete. Bukvalno palo mi svjetljenje i monitor je prestao da radi. I šta je sljedeće? Ajde, tako može, tako ćemo uspjeti. Evo ga. Odakle, iz Beograda sam, brat. Jeste uspjeli? Idite na moj kanal i tamo u onim postovima imate link. Na to se ču. Eto, neko je uspeo. Bravo. Svaka čast, ajmo još, bar još, evo još jedan, odlično, ajde još jedan. Bravo, legende. Ajmo još jedan. Gde si, Mario? Ljubite, brat. Ko želi da igra Scriblio s nama, ja ću da promenim scenu, nek... Ode na moj kanal i tamo u opisu, to jest tamo u onim postovima ima, šta ima? Ima link toga. Što menja, šta menjam? Evo ga, sad ja moram da namestim ovo, ja se izvinjavam. Malo ćete gledati nešto što ne bi trebali, ali što da vam kažem. Joj, bože! Mnogo problema, ljudi. Posle kao youtuberi, uvek im sve dobro ide. Ne ide. Ajde ovako, još malo ću. I facecam da vratim. Activate Windows, to svi vidite. E, pa ovako ste mogli da vidite link. Mada, ne bi morala da kopirate. Čekaj da namestim samo... Ovako. Ne, ovako. E, odlično. To je to, ajde uđite sad. Sada ću vam morati da prebacim ovaj na drugi ekran. A ovo na ovaj ekran. Da vi ne morate da gledate sve što ja gledam. E, to je to. Koliko heroina mailujem? Ja da menjaš scenu, vidjet ćemo šta crtaš. Opa, koliko vas je ušlo, ljubim vas, brat! Ajmo. To je to, start game, mora da može, evo ga. Vi samo nemojte da gledate šta crtam. I to je to. Znači, samo nemojte gledati šta crtam da je bilo zanimljivo. Nemojte varati. Ej, nećemo tako, nećemo ovako, niko neće gledati. Verujem da ste dobri ljudi, nećete gledati. Ajmo. Ja sam ugasila skroz zvuk za ovo i morat ću da ga vratim. Da se bar malo čuje. Okej, šta može ovo da bude? Trenutno neka linija koja nema logike. Mislim da nema delaya puno, tako da možete da... Ju. Da, neko je ušao. Šta je ovo? Doktorski, lagano, najlaganije. Srpski je, ljudi, srpski je. Srpski je u pitanju. Mainujem Morganu, da. Najlaganije. Dobro. Dobar, lepo ga je nacrtao što najgore. Još Mihajlo, Mihajlo pogodi.
Dobro, najjača sam, realno, realno mislim da sam najjača, lajkujte stream obavezno, znači brzo. E, sad Mihajlo, da vidimo kako će nacrtati, pošto nije pogodio ovu reč, ne znam kako će nacrtati njegovu reč. Ajde. Ajde. On ne igra, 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 evo vidiš igra. Poz, poz, joco. Ko želi da učestvuje, nek ide na moj kanal, evo napisat ću vam nešto u chatu. Nek ide na moj kanal i nek ode tamo u one postove, tamo će vidjeti link za Scribblio, pošto ovdje nisam moderator i ne mogu da vam pošaljem link, tako da to je jedina opcija. Malo nas je za lol, pa se snalazimo. Šta je ovo? Č, imamo pomoć da je jedno slovo Č. Dubravko Balažić ili Balazić, veliki pozdrav tebe, brate moj, ne znam baš najbolje pročitam ime kad nema Č, Č i to, ali dobro. Šta je ovo? Eć. Eć je pomoć. I seći. Mogu vam makasiti da nacrtam, možda bi imali, možda bi bilo logike, ne veze, ajde. Okej, sad crta Niki bro, Niki, nemoj da me izneveriš Niki, crtaj malo bolje, molim te. To je to, brate, čim je uzat tanku, znači, tanku ovu, znači da će nešto dobro nacrtati. Evo, ja sam odlično, kako si ti? Šta je ovo? Šta? Ovo mi liče na neko kao možda metlo, ali pošto se crtalo gore? Drvo, ne znam. Digi player, veliki post, de, brate moj. Ne radi Balkan PvP, ne radi LOL i ne radi... Sketch League, ne radi ništa u vezi LOL-a, znači baš haos. Šta je pogodio? Šta je ovo? Glava, nemoguće, ovo ne liči na glavu, brad. Au. Ne, meni on liči na glavu, ne znam za vas. Šta ima, pa bukvalno, zadesilo nam se da ne radi ni LOL, a ni Scribblio, to je Sketch League, tako da smo počeli da igramo Scribblio, snalazimo se. Pa dešava se nešto serverima, sigurno, da. Godište 2003. Opa, nešto me bacilo iz LOL-a, kaže... Opa, nešto je desilo s LOL-om. Možete, možete, bukvalno, uđite samo na... Uđite na... Opa, morat ću da vam isključim sad ovu scenu. Da ne gledate to... Kako to odradim sad? Kako to? U svakom slučaju vi kao vidite to, a? To ja ću da vam ugasim skroz onda. Jel vi meni verujete, ja ne mogu da ugasim ovo. Ljudi, crtajte lepo, molim vas, ne znam šta je ovo. Ne mogu da vam ugasim da vidite ovo. Ja ugasim sve. I vi opet vidite ovo. Ne vidite, aj sačekajte samo sekund. Evo, sad mogu da vam upalim ponovo. Q neki ogroman, dobro, ne veze, nema veze, čekat ćemo ga, u svakom slučaju. Da, LOL se baš zeznuo, ne radi ništa, znam. Sada ćemo vidjeti da će raditi. Šta može ovo da bude, kamen? T! Šta ima T u sebi? Šta je ovo?
Ja ne znam šta je ovo. Stena, da, kamen stena. Bravo, kako sam glupa. Imam da li radi sada. Ljudi, sad radi LOL. Odlično, odlično. Idemo da igramo LOL. Aj, pišite mi, hoćete da igramo LOL ili ćete da nastavimo da igramo Scribble? Jo, pišite mi brzo, brzo, brzo. LOL ili Scribble, to pišite. Želim da ja nacrtam prvo, pa onda. LOL, pa to sam ja mislila. Igrat ćemo LOL, evo samo završim ovo. Ću da nacrtam jedan da vidite kako ja crtam. Da vam se pohvalim kako dobro crtam. Veliki pozdrav, lajkujte svi stream. Idemo na 45 lajkova, prelazimo da igramo LOL. 45 lajkova dosta. Tamo da svi lajkujete koji niste. Kada se završi ovo LOL. Pa ne, tek je prva runda, brate. LOL, igrat ćemo LOL. Ajde, šta je možda bude ovo? Neka... kantica s nečim, ne znam. Nemam ideju. Imate vi neku ideju? Igraću, igraću, evo samo završim ovo. Šta? Meni ovo nema logike. Ma lekar. Pa ja sam prepostavila da... ali nemojte gledati. Da vidite moju umetnost. Već sam vam pokazala da ne umem da crtam. O, baš sam umetnik. Recite, ajde, kakav sam umetnik. Dobro. Lo, kakav sam umetnik. To nije vidno, i ova ruka, i ble, A, sam umetnik, nisam stigao da crtam, pa bravo, glupačo. Ne, ne. Ne! Ne! Ovo sam, baš sam videli na streamu, a ako ništa drugo. A sam umetnik, baš sam umetnik. Šta kaže, ali serveri su sad tu kako ja vidim. Evo viš. Koliko sam ja upućena, mislim koliko ja vidim, ako vidim dobro, radi. Plus možemo ovo da odigramo. Kaže, pobedi samo na Restrift match sa premade grupom od 5. Odlično, to ćemo odigramo. Samo na Restrift, to je normalan blind game. Hoćemo odigramo to, a? Na 45 lajkova, još 5 lajkova idemo na LOL. Nekad rade, pa dobro da, nekad rade. Bukvalno izgleda kao piramida. Ali ne može bude piramida. Šta je ovo? 5 na 5 ako ništa drugo. Igraćemo, igraćemo. Samo mi lajkujte stream i završimo ovo, igramo. Gi. Ja ne znam. A dob, a u brati. Mogla posjedilo s tom, ali Važi, važi, nije problem nikakav, igrat ćemo ljudi, samo vi lajkujte stream, shareujte, subscribeujte se na Zvijezdin kanal, subscribeujte se na moj kanal sa DEASA2, lajkujte stream obavezno, zavratite me na Instagramu DEASA2, LINJOCRTA6 i zavratite crvenu zvijezdu eSport na Instagramu, da se zove eSport, obavezno. Ek, dobro, ajde sad što je možda bude, opet je nešto sivo. LOL, pa igram nekih 3 godine, ali nikad nisam igrala nešto profesionalno, uvijek sam se zezala i eto. Okej. Veliki pozdrav Snežanu Đurđević, veliki pozdrav. Pozdrav za Vehej. Veliki pozdrav. Da, što tiče LOL-a, pa da, uvijek sam igrala iz prdnje, da moj ne bude zanimljivo, nikad nisam igrala nešto određeno, posebno, odlično, ili ne znam nija, tako da, to je to. Jo, nije lepo napisao, dobro je, stigao je.
Ali, 320 poena nije malo. Moram da vam pokažem moju umetnost još jednom. Ajmo, lajkujte brzo stream. Znači, idemo na 100 lajkova danas, najlaganije. Lajkujte za pola, sada smo stigli do skoro do 50 lajkova. Lajkujte da idemo na 100 lajkova, da pređemo sve naše rekorde što se tiče ovog kanala i... Mislim da je rekord na ovom kanalu lajkova 92, čini mi se, na mojim streamovima, ne znam što se tiče ostalih, ali na mom streamu najviše što je bilo, sad ću da vam kažem tačno, mislim da jeste, evo ovdje 92, i prethodno, da, 92, to je to ja mislim. Ovdje je nešto malo bilo, ovdje isto nešto malo, i mislim da je prvi stream imao više, prvi stream je imao 166 lajkova, ljudi, 166. Ali dobro, nećemo da računamo taj prvi stream. Ovo je majica. Malog psa, ako bude bilo, može. Ali ovo izgleda samo kao majica, ne znam. Okej, nije lepo nacrta definitivno. Etiketa, a da pokušam da crtam kao majicu i etiketu, ali dobro. Ne, znam kako mu je, ne stignem nacrtam, trebala sam da stavim više vremena. Evo, ja nacrtam jednom i onda igramo LOL. Znači, evo, čekajte, 3 minuta sam čekao i igramo LOL. Možemo da igramo normal, možemo da igramo, postoji URF još, čekaj da vidim. Pošto nisam baš upućena. Change mod, URF, nema više URF-a, to je to, brate, znači, definitivno to je, jedva sam čekala da prođe URF. Možemo igramo TFT, možemo igramo draft. Eto, možemo igramo, tako da birajte, pišite u chatu tamo dok dođemo do 50 lajkova, eto, to je to. Da kažem vam, da sam zaokružila na nekom broju, šta da se radi. Ovo je kao neka knjiga, ali gore piše R, tako da to ne može. Šta može biti? Kao nešto piše. Jao, ono što je kuca, kako se zove? Joj, znam bukvalno šta, ne znam kako se zove. Ne, nisam da to mislila definitivno. Na veliki pozdrav Darka, draft, evo, može, samo nacrtam jednom i može. Evo, Luka, pa ja idemo. Vi za to vreme svi uđite u LOL, da ne bi čekali sve. Vas petoro, vas četvoro uđite u LOL, ko želi da igra. Ko ne bude igrao ovaj game, igraće sljedeći. Odigrat ćemo dva gema, tako da mogu sve da vas ispoštujem. Ko igra ovaj, neće igrati sljedeći. Ako ne igra ovaj, obavezno igra sljedeći. Tako da ostanite svi na streamu obavezno. Da, razumete da... Da, ispoštujemo sve. Hoćemo Hero Next, ja, važi. Čekaj, vidjet ćemo, samo da završimo ovo. Da, ako volite LOL da gledate, mislim, verujem da volite čim ste ovdje, na mom kanalu DEAS2 imate videe otvaranje kutija, znači, ono, obožavam da snijem otvaranje kutija, ljudi napišu, ljudi mi na Instagramu napišu njihove akaunte, ja samo snijem to otvaranje kutija i vi to volite, ja volim jer ono kao neizvesno je, tako da, Teodora, veliki poz za tebe, Teodora. Ne, ovo definitivno nema logike. Čekajte samo malo, znači, da, to je to. Ovo što on crta nema logike, evo idemo na LOL definitivno. Moram da mu dislajkujem, ništa nije crtao. Veliki pozdrav za Makedoniju. E, kineski štapići, loo, pa to nema ikakve veze s ovim. Ja crtam. Ne, nije u redu! Dobar, ajde da mi uđemo u LOL. Draft pick. Ja ću nekog laganog supporta da odigram. A ko će da igra? Pišite mi nikove. Prvih 5 koji napišu njihov nick, oni igraju. Eto je to. Ok, važi. Idem prvih 5 koji su napisali. Ovaj prvi nešto ti ne radi. Ajde, pokušaj da ga napišem. Ne radi ti ovom prvom. Balkan PvP ne radi ti, bukvalno ti ne radi nime, ne znam što. Ćemo izaći iz ovoga.
Ajmo dalje. Nikola Skov. Nikola Skov. 1, 2, 3. Ja crtam, ja crtam. Bez veze, neću da crtam više. Okej, ne igramo više ovo, definitivno ne sviđa mi se igrica. X. Ovako, on. Ajmo dalje. Njih dvojica. Ajmo dalje. I Lazor, a nije. A tebi nešto ne radi to? Lazor, a nije. Lazor, a. A, to je to. Ali ja nisam invitovala ovog Night Hunter, tako da ne može da igra. Lazor, a nije. Ne radi ti, ne radi. Ja se izvinjavam, ali jebi ga, takva situacija. It's the show me FTV. On je čak napisao prvi. Samo što ga nisam vidjela. Ne mogu da invite ni njega. Njega mogu. Ljudi, žao mi je stvarno za ove koji nisu uspeli sada uđu. Uđite sljedeći game, nemojte brinuti. Tako da ostanite na streamu, nemojte nigdje ići. Nije bitno da li veliko ili malo da mogu prihvati. Show me prihvati samo. To je to. Rasporedite se, odigramo što prvi game, da igramo sljedeći. Sljedeći game, ono najlaganije. Vi samo lajkujte stream i budite tu, pratite i lagano. Dado, veliki pozdrav tebe, Dado. Eune, u pitanju, da. Ajmo. Rasporedili ste se, ja obožavam to. Šta znači, Stevan ima... Stevane, kako to jevemo... Miša. Ništa, onda će da igra Arsa 271. Ej, Stevane, kako to? Evo ga Arsa. Arso, nisi u igrici, a izašao si. Ništa, ajmo dalje. Evo ga. Srećni dobitnik. Ja sam imao 20 minuta. Aaaa, vidim da se nešto dešava. Šta je sad ovo? Kao, ne možemo da igramo, zašto? A, ti si mali level. Jao, ljudi, šta radite? Ajmo dalje, ko je sljedeći bio na redu? Arsa... A, dobro, ajde, Lazor nije. Ajde. Sad da krenemo game što pre. Sljedeći game igra Winnie Pooh sigurno ako bude tu. I igra Bojan. Znači Bojan i Winnie Pooh igraju sigurno i oni koji nisu igrali. Tako da nema ljuti što bi se reklo. Fajn meč, ajde. Samo stavi lane. Šovi mi je support. Dobro. Adi carry. Malo sam se zbunila. Odlično. Znači bolje da igram ovo nego bilo šta drugo. Poslednji pik. Odlično, da se mi razumemo. Kad igram support, dobijem poslednji pik, to je odlično za mene. Ne znam šta vi mislite o tome, ali... Posle pogrešno ime. A, šta da se radi? Sljedeći game ćeš igrati, nije problem. Ja igram Rakana, najjači champ u igrici, definitivno, znači... Da. Eune, pa ne znam, sad ja sam restartovala LOL. Izašlo mi da moram da ga restartujem i eto. Banovaću Ziru. Nadam se da će pući server na pola gema, jer to je nešto gore što može se desiti. Lajkujte stream, idemo na 100 lajkova. Uspećemo, znam da hoćemo, brate. Imamo još sat vremena da dođemo do 100 lajkova. Imamo manje od 50 lajkova nam fali. Na 43 lajka. Lajkujte svi, ništa vas ne košta, a meni pomažete. Tako da... Bolje si Blica. Ne. Verujte mi. O, igrak Saju, to je to! Šta? Aha, kontam. Neće izaći ako pukne na pola gema. Hoće, zato što ako pukne LOL na pola gema, samo će biti, ono, reconnect svima i neće moći nikud igra. Evo, oni su banovali Blitz, tako da...
Inače igra moj brat jer ja nemam pojma da igram jungle. A dobro, veliki pozdrav tog brata. Caitlyn. Dobro, znaš kako, malo je bolja Caitlyn na lane-u protiv Xayah, ali pošto Xayah ima najboljeg supporta, razumete? Onda ćemo lagano da igramo. Nije uče, šta nije uče? Da, juče nije radio LOL, to sam upućena i znam, ali ja sam mislila da je proradio jer kao 2 dana da ne radi, to je mnogo. Dobila sam obustu, gde je onaj skin? Cosmic, on najjači skin. Ali, prvo ovaj mi se ne sviđa nešto posebno, ovaj mi je savršen, SSG Kirakan i ovaj IG je odličan. Star Guardian, da ne pričam, Star Guardian skinovi su najjači. Ja sam Lazar, nije baži, odlično, samo odigrati dobro i sve bombona. Meni nisu ruine, u stvari nameštene su. Kako treba, ili ne nisu. Guardian mi trebaju. Ovo lupam jer ne mogu da sada razmišljam, a ovdje ću staviti secondary sorcery, nek stoji ne znam što, ali ajde. Da, to je to. Da uzmem skin, zamisli igra me. Imaju Yasuo, ljudi, vama to jasno. Jel radi ranked? E, ne znam, mislim da sad radi sve. Meni je pisalo da radi sve sad trenutno kad sam restartovala, tako da ne znam, možda i vama radi sve. Mislim, ako radi meni, radi i vama, tako da, ju. Odlično. Njima je support, znam si Yasuo support, pa ja bi se ubila, majke mi. Ma de, Yasuo može bude ali carry, nisam baš sigurna da može bude support. Pool party Caitlyn, kako savršen skin, ljudi. Dark Waters Diana. Pop. Sylas. Dobar, dobar, dobar. Dobre pikove imamo. To je bitno. Okej. Okay. Samo blind i draft. Nema veze, brate, svi smo se trudili da nacrtamo dobro, tako da nikakav problem nije. Niko nije nacrtao savršenije, ono, svi smo isto nacrtali, ono, bez veze. Niko ne zna nacrta, to je zaključak. I to je to, nikakav problema nema. I sad pokušamo se namestiti u mojoj stolici, jer kao što znate, ovaj baner jedva stao iza mene i ono, ne mogu da se pomerim, tako da, šta da se radi? Malo kao viri soba, jel da? Da pomerim ja to vamo. Ja sam main AD carry pa ću igrati. E, odlično, ako si main AD carry vrh, odlično. Koga mainuješ kao AD carry-a? Ajde, recite mi šta vi mainujete, to me zanima, to me najviše zanima trenutno. Ja, na primjer, igram supporta uglavnom i ako igram support, igram Rakana, Morganu, Lulu i to je to što igram ono uglavnom. Mogu da igram i druga čempova, nije mi problem, ali to je nešto što malo bolje igram i nešto. Kad igram to, AD carry, delimično može da se osloni na mene. Naravno, kad igram malo više. Kad ovako bude jedan game u par dana, onda, kao. Talona, bolesnik sam. Jo, Talon, bra. Talon je takav čemp da kad... Kad neko protiv mene Talona, ja poludim, ali bukvalno. Caitlyn je najjači heroj. Znači, Caitlyn, možda priča ko šta hoće, AD carry je savršena AD carry. Još pogotovo kad neko zna da ga igra, znači, bomba, bomba. Tako da... Ja menjam top i AD carry. Da, to je dobro. Mada top nikad nisam mogla da igram. Igrala sam sve lane-ove sem džungle. Mislim, džunglu kao ponekad. Ali, uglavnom, sam pogrešila item. Dobro, pa nisam izašla iz baze. Kako se zove ono? Relic Shield se zove.
Uvek pogrešim, gubim ovo jer mi stoji... Ne znam što stoji u recommended kad ne valja. Xerath mid, Xerath je vrh champ. Dobro je, dok mi ne kažete da igrate Yasuo, a meni je sve okej. Okay. Znači, definitivno je sve okej okay dok ne igrate Yasuo. Mata... main kata, mata lol. Uf, odlično, odlično. Kata je isto odličan champ. Ma da, to su oni champovi klasični za mid. Znaš, svako to igra. I onda navikneš pa lako. Pokušam da se namestim, ali ne ide. Uf. Juče je to pao. Šta? Kha'Zix u džungli, ja to obožavam. Pogotovo kad neko ima ovog Dark Star Kha'Zixa. Da. Šta god hoćete, ljudi. E, šta da radim, malo sam se zezvala. Džang, hekarim, hekarim kida kakav je čemp. Ja sam pomogla dva basica, bravo. Moja greška. Vidjet ćemo, može, trebalo bi da može. E, pa... Je ovo Ari na botu, ne verujem. Ne znam zašto ona, ali dobro. Moderator, verujem i da ne mogu ja tu ništa da utičem. Budi aktivan, pa možda. Što mi, ako me čuješ, samo priđi, kad ja njih povodim sa kut i priđi, da dobijemo heal, pošto oni meni skinu healte, pa znaš, bar da se nahila malo. To je to. Dok ih poukujem sve u redu. Clash, ne. Ju, nisam vidjela da je ovde. Ne mogu da čitam chat i da igram u isto vreme. Ne. Ne, šta je ovo? Nisam... Ne, brat, ja sam navikla da igram Urf i da mi je Q svaki sekund i sad ne mogu da se naviknem da nemam Q svaki sekund i klik će mi nema ga. Eto, što se desi. Moja greška. Moja greška. U džungli ko je još dobar? U džungli? Meni ja Mumu dobar u džungli. Ne znam koliko vi koji igrate džunglu igrate u džungli, ali meni je on super champ. Iz prostog razloga što kad baci ulti, brate, o, dođe gank koje, on baci ulti i automatski imate killove, znaš, ne možda mu propadne gank. Bar ja tako mislim, ne znam. Kane, da, Kane isto predobar. Pa da, zavisi kako vrstu čempo vodiš i ono, brate, vreme, ja obožavam mageve, igrala bi mageve na bilo kom lane-u, iako nisu, razumno, za svaki lane. A to je, na primjer, ono što ja volim. Amumu i Sejuani su dobri u džungli. Amumu, da. Pa, Sejuani nešto i ne volim. Ne znam zašto, ali ne volim. Još kao frizujem lane. Da, frizujem malo sutra. Kako ste? Desi, Miksi, tebe kad nema, prazno je sve. Lajkujte stream, idemo ovaj stream na 100 lajkova. Idemo da pokažemo da LOL ne može da nas... Da nas... obeshrabri. Obeshrabri? Da igramo nešto drugo i da stream izgrmi. Desi, Matej. Malo nas izjezao i LOL i Sketch League i sve ostalo, ali smo se snašli. Dok nije proradio. Sad nemam Q. Ali imam W. I E, znači ako skočim sa W, oni su, pa da ne kažem, dead. Ali ako nama dođe njihov jungler, mi nismo baš savršeni onda. Set, e. Ja nisam nešto igrala LoL previše od kad je izašao set, tako da upućena sam prilike šta čem pradi, ali prilike kad bi igrala protiv njega ne bi nešto odlično odigrala jer, znaš, Ne mogu da pohvatam još uvek sve. Aj, maksimalno ću Q zbog pouka samo. E, odlično, odlično. Kha'Zix dođe još bolje. Lajkujte stream.
Subscribeujte se na moj kanal, na Zvezdin kanal, like i tako to. E? Kidaš lol? Da, baš skidam. Što bi se reklo. Gledaj, pak je otišao mi. Dobra, ajde. Pomogne. Malo sam se zeznula. To je to! Beži, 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 beži! Bravo, doktore, bravo, doktore. Beži samo. Beži, beži, beži. Nisam mogla pomognem, pala bi sigurno. Koja iteme da idem, brate? To je sad meni malo problem, jer ja uvijek idem drugačije iteme na njemu. Ajde, ali to je nepotrebno, brate. Možda je dobar ovaj, jer... Kako se zove, brate? Sam zaboravila. Cvira lol baš dugo. Ardent, to. Umre će Ari, joo, umro i on. Dobro, nije bitno, ajde. Caitlyn Double, dobro, skinut ću vam je to njoj, nije to problem. Hoću igrati roleplay, možda posle uđem, upalit ću verovatno stream on kanalu, neće biti nešto dugo, ali ću ga upaliti svaki slučaj. Svaki slučaj, u svakom slučaju. Matej, evo igra se malo lol, brate. Posle dužeg vremena. Što se radi kod tebe i nešto, me ova ta stura zeza. Neće da se podigne, ju. Nepotrebno, totalno. Okej, Caitlyn pada, 100%, mora. Ili ne? Ja volim kad igram sa Ezreal koji zna da igra. Pričam 300 na sat, ne 200, ljubite, brate. Aj, Matija, nas je zaboravio. Dobro, dobro. Zaboravio nas skroz. Nećemo tako, brate. Dobra, ne vez. On će sad back ide, nema onda što da radi ovde. Da, nema onda što da radi ovde. Ma da, ja imam Relic Shield, ja sam trebala da uzimam neke minione, a šta mislite o me? Wow. Imam Star Guardian Ezreala, to dobar skin. Ja volim sve Star Guardian skinove, imam ih baš dosta, tako da... Najveći hype mi je kad dobijem u kutiji Star Guardian skin. Imam za Syndru, za Soraku, za Miss, za Niko, čini mi se, ili za Unovu, kako se zove. Ma de nisam, brate, Matej, pogledaj malo i video i stream svaki, skoro svaki dan, tako da modim te, brate, nemoj tako da pričaš, nije u redu. O! Naravno, brate, evo ga, Mixi kaže, morate da ga ispoštujete, nema tu šta. E, ako budem skočila na nju, pašćemo i ona i mi. Pa, ja sam morala nešto da uradim. Okej, njegov je. Ne! Ne, zeznuo se malo. On je mislio da će ga ubiti. Okej, ovo će njegova greška. Ne, treba mi kontrol. Caitlyn uzima killove, to mi se ne sviđa. Važno mi, brat. Posle palim stream, budite tamo obavezno. Može, veliki poz Jakova. Veliki poz te, brate moji. Idemo sad na 100 lajkova, posle idemo kod mene lagano. Idemo da se vratimo malo, razumete. Neće biti dugo stream. Neće biti skroz puno, ali bit će nešto kratko. Infernal, joo!
Od AFK, nema veze, vratit će se, vratit će se. Volio da mogu da pingam FPS. Brate, meni je FPS odličan, ali bda i MMS, sve mi je odlično trenutno. I desi se stvarno da mi nekad, da mi FPS padne, da mi MS skoči, da ne znam ja, ali sad je sve okej, okay, sad je kako treba. Ne, nisi treba skočiti, zato što ovdje dolaze sad. Daj mi te level 6. To je to. Pa jednom u nedelju dana i mene da ispoštujete, šta da se radi? Ja vidim neko pinguje, ne znam ko pinguje, brate. E, šta da se radi, uzela sam kill, nisam tijela, ali šta da se radi. Good. Pa čim završim ovaj, ta ću upaliti kod mene, da. Dođemo do 100 lajkova lagano i onda upalim kod mene stream. Razumete? Kao nagradu za vas. E, ovaj cijel turret naš. Kod mene je GTA 5, roleplay. A vi koji niste, subscribeujte se tamo da dođemo do 13.300 subova. Svi ćemo, ako se subujete, važno, fali 10 subova, malo pre sam gledala. Ako stignemo tamo do to, pa ja slavim večeras. Malo ovaj gore pušuje, ali dobro. O, beži, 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 beži. Da li mi ih možemo, brate? Ne da ga nije. Malo sam se zeznula. Mislim da će da isprati, ali nema ulti. Ja, nema ulti, fuck. I'm sorry. Moja greška. Na slavlje, važi. Ne. Ne, nisam ni slala. I onda kod mene 100 lajkova i tako je, brate. Tako šta? Bar Ezreal nije pao. Ja padam ko luda, ali šta da se radi. Ili support nosi AD carry, ali AD carry nosi supporta. U ovom slučaju, kao i u svakom svakom prethodnom i sljedećem će biti da AD carry nosi support, ali dobro. Da, igraš, igraš, Vinipu, sigurno, sigurno, obećala sam. Treba mi asist pod hitno. Ovo je Silas Kida, brate, 7-3 je lik. Ovo meni iskanteruje, tek sad kontam da ona mene kanteruje. Bacite, ja, ulti je bacite. Ona mene kanteruje s onim, ja tek sad kontam. Da, ona mene iskanteruje s čarnom. Glupost. A ne znam ko još igra Ari kao suporta. Mislim, glupost, nije u redu. Evo sam taj jedan Hvala potion. Šta se radi? Da bi bilo da budeš igraš u zvijezdu na nekom turniru. E, o tome sam mogla da to prokomentarišem s vama. Da, zašto da ne? Evo ovako. U glavi se nekako. Sve škripi, sve novo. Pa, znaš kako? Ja više volim da streamam i da se zezam. Da meni bude zanimljivo. Ne volim da igram da pobedim. Ne volim da igram da sam napeta da li ću pobediti ili neću. Da li ću, ne volim to da radim jer se je ovako onako nerviram kad je nebitan game. A kamo li zamislite kako bi se nervirala da je jako pitno nešto. Tako da mislim da ne bih. Naravno voljela bih kao zvezda je super tim i sve to. Ne znam da li bih, samo da li bih igrala jer... Ja bih voljela naravno, to stoji, ali nikad ne bih... Nešto toliko dobro igrala da bi došla u tu situaciju da me pozovu. Evo, sruši mi control ward.
Ja sam pokušala da je zadržim. Oni su ubili ovu, ali ovo dove ništa. Zvezam to. Kaziks, šta radiš Kaziks? Moj kanal se zove Deasa 2. Svi se subscribeujte. Ovo smo uzeli. Ajmo sad idemo na... Na šta ćemo idemo sad? Aj, Lokit. Ne znam, loše se pozicioniram jer ne znam šta vam kažem. Ko ne bi voleo da igram? To ti odgovaram na sve što si htio da čuješ. Au, vidi mid, moram mid brzo. Bravo, bravo, Kha'Zix. Da, što bi morala na mid, ona je samo prošla turete, bože sačuvaj. Bot je ispušan, ne mid. 25 ljudi konstantno na streamu, hvala vam puno ljudi, ovaj stream ćemo izgrmeti 100%, znači eto još nekih 20 koliko lajkova. To je to. Znači smo. Gde si trik, ljubite, brat? Zela me napustio. Njihov Yasuo je 2-6. E, volim to, brate, kad ne nafida samo moj Yasuo, nego i tuđi. Ja nisam vezana iz jednu igricu, verovao ti meni ili ne. Znači, mogu igram i kao što ste mogli izvaliti, ja kad se zarazim, ja sam onda vezana samo za to. A kad... Priđi mi! Da mu baci meje. Me napadu, napadili su me, šta da se radi? Evo, znala sam. Nema tu šta ovo me... Skandero je sve što može baci baci. Da baci baci, gledajte. Kaže, desi, Ronine. CSGO, brate, znaš koliko teško, brate? Znaš koliko teško? Nije ti jasno, jer mi se ne igra CSGO. Malo sam ga zeznula. Ne! Ne! Dobro je! Ja sam mu je skinu health, ali bolje ovoliko njemu nego mene dobije. Ko dobija fight gore? Dobija ga 100%. Daj bolj se... Ne, on nije stigao sa recola. Ej. Nije jedan na jedan kad dobija najlaganije. A što? Pa ne znam, brati. Bavim ću do Tesla sad kad počneš škola... A, važi. Pa prve nedelje sam druga smena. Sad čim se krene, tako da... Eto. Pa ti onda računaj. Uf, mogla sam da je ubijem. Već život nije fair. Mogla sljedeću, može. Nadam se da ćemo ovaj završiti što pre da bi stigli da odigramo sljedeću. Ja imam relik, nisam ga iskoristila 3 puta, gubno. U stvari, aj, nisu mi baš full healthy, ali... Ali ajde. Samo gledam kada će da me iskanteruje. Geta, igraću posle. Stavi Q na server ako ćeš da ulaziš. Aaaa!
Brate, opet ovaj, došao si. Zašto si došao da me pitaš takva pitanja? Rekla sam malo pre sve na streamu. Au, brate mili. Okej, okay, pala i ona, to je okej. Okay. Pašći on, pašći on. Pa, brate, ako je Gragas jači od Sylasa, ja stvarno ne znam onda. Jeste ako je s njim Ari. Šta kaže, basti što dalje, ve. Pa, ja se trudim, ali pošto me ona... iz kantaru, ja sam onda iznerviram i jebala sam ga uopšte, tako da eto. Nemoj da se šališ sa mnom, to nije lepo. 90 lajkova, ljubim vas brat, hvala vam puno na 90 lajkova, idemo na 100 najlaganije i poslije ćemo na mom stream, na mom kanalu da upalimo stream, tako da. Češ, au, brate, šta ću ja ući na server, nikad, čekaj, ja stajem da se ulazi. Jomaši mi, ja me neko... Brate. Ma nego šta bi, brate. Lol. 90, hvala vam puno. Nikad nismo tako dobro prošli na streamu od prvog streama, braću. Bravo, doktore! Jer sad imam i ulti, brate. Možemo najlaganije da ih dobijemo, ako planiraju, ali... Pa nismo low, što da ne, možemo da ih dobijemo. O, sad Sylas je tu. Da, možemo. Gde si Mihajlo, legendo? Sad imam vardove, konačno. Bravo. Ari je malo pobegla, ali dobro. Jedan kat u mid, samo da se zna. Važi ako budeš upao da igraš mid. Ništa se ne obećava. Ej. Ne! A ova Diana kad mora da... Sad bi je rekla. Dobra, aj može. Ubiće ga bar. Ej, su napravili. Ma, i ovi za malo iz naprave. Da Kha'Zix nije oživao... Ace bi bio. Važi, vidit ćemo. Okej. Okay. Zavratite me na Instagram, obavezno, DEA sa 2, linija crta 6, obavezno. 92 lajka, ljubim vas, brat, legenda ste. Lagano imamo 100, imamo još jedan cijel game poslije. Ma da, ajde da igrat ćemo neki custom poslije ili nešto, pošto stvarno ne mogu da igram cijel game. Vidjet ćemo, dogovorit ćemo se. Zavisi kad završim ovaj. Idemo sad na mid. I mora završim boots, brate, nemam boots. Koje si godište 2003? Ajmo, ne. I što ulti nisam upalila kao? Ja uletela da je upalila ulti, upalim ulti i onda kao nije upalila ulti. Bože šta ću. Koja je najbolja igrica na telefonu? E, dobra ideja. Za tu temu, znači, trenutno najviše na telefonu igram biljar. Verovali ili ne, znači, igrica Dibidus, ono ne znam, igrala sam je 2005. Odnoš. Šalim se, ne. Biljar igram trenutno. Da. Šta igram sem toga? Bilijar, igram neku igricu, nešto na foru, spajaš dva ista predmeta koji su prvi level, na primjer, i ako spojiš, ne, dva ili tri, ne znam, tri, da, tri ista predmeta koje su prvi level, i onda im postaju drugi level, i onda ti posle mora spojiš tri ista predmeta na tu foru, ali igrice, nije ono kao spajaš kockice ili tako nešto, nego baš igrice. Hvala
Hvala. Brate, kad su ti pali? Aaaa! Da. Baš je rekao da radi nešto dok ti ne oživiš, brate. Svi smo pali. Ne znam koje buze da idem. Ne znam koje buze da idem. Mislim da je ovo gotovo. Ma nema ni push, ne mogu ništa da urade. Šta igraš? Šta ja igram, brate? Beži. Vidi šta igram. Ajde, Ninja Dobby ću da uzem. Ne znam zašto, pada mi na pamet. I nisam fan bot, iako sam support. E sada će dobro, odlično. Kako supporta imate kada ga nemate? Nema vardova nigde. Šta bi mogla da vam kažem? Najte neku temu da pričamo još malo, ajte. Vidi ovo, molim te. Pa baš je da preži... Oooo! Au. Hej, oj. Dobar, meni je ubilo ako ništa drugo. Da. Pa joj, meni je čudno, veruj mi. Ne! Šta ja gledam, brate? Slepa sam, bože, šta mi je? Nisam ne vidjela. Vidim, tek kad sam umrla, vidim da sam uletila u nju, u stvari. Šta da se radim? Okej, nije što dobijem. Pa čitam chat, a trudim se da vam bude zemljivo, ne samo meni. Defujte, možete, najlaganije, brate. Kada bi baci ulti, samo skočite i pobijete ih, nema to šta. Nema to neke velike filozofije, ma dovari, baš smara, dosadna je, trista je dosadna. Mora da se defuje, a ja ću. Daj, ja ću. Support. Lajkujte stream, fali još 9 lajkova do 100. Ajmo. A ovo nisi trebao ići tamo. Samo smo on i ja živi. Dobar, kasnik ti sad odživi. Ove dvojice su pali. Nisi trebao da idete, ljudi. Teža game, boga mi. Ovdje ja sam ovu manu što sam izgubila. Auuu. Ja da čekam da kupim psa, ljudi, nije vam jasno, bukvalno. Znači, bit ću novi član svakog mog streama, tako da. Ja da čekam. Daćemo mu ime zajedno. Svi zajedno. Htela sam da dajem back, da uzmem... Vardove. Znači, jedan ništa toga. Jedna ga jasno dole. Ja ću ostanem dole. Idem s Kazixom, ne znam zašto, ali ajde. Aha, ajde, ajde. Znam, grokću, ali sladak je. I šta je ispalo na kraju, reci mi, zanima me jako.
Vestovan ulti. Brate! Šta uradi Yasuo? Dole smo ga ne videli. Ne vidio poruku, a? E, glavonja. U koju sređu ideš u Nikolu Teslu, jadan. To se točno jadan ja. Reći ću mu, Drik. Okej, ajmo da bardujemo vamo. Ne, odu ja back po bardove. Definitivno moram da kupim one trinket, onaj crveni, brate, jer ako to ne uradim, ništa onda. Ko zna gde svi imaju bardove, mi nemamo pojma. A, u baram pada. Zalaz. To je to, bukvalno... Dok sam ja skontala da ih nema nigde, to je to. Sljedeće će biti Aram, definitivno, pošto je već 11 sati skoro. Sljedeće je Aram, jedan... Da li ćemo igrati 5 na 5 ili ćemo igrati ovo? Mislim, 5 na 5 kao vi se streamo, ali ne, vidjet ćemo. Beži, beži, beži sad. Ovo je posljednji napad. Ne mogu normalno, stvarno. Vaše, vaše mora da bude vaše, brate. Ako nije vaše, ne znam čija je. Beži, Hertonex! Auuu. Gde si, treša, ljubite brat, gde mi je breskvica? Azrael sam, nema šanse da izdefa ovo. Okej. Ako bi Yasuo, možda uradimo nešto. Bravo. Dolazim ja za 3 sekunde. Aaaa! Ništa. Neee! Igram lola. Okej, šta je ovo? Neki virus, verovatno. Ne, nešto u vezi Discorda neke. Šta je bre ovo? Ako igra sam na lane-u Ezreal, dobija Honor. Dobila sam level up, okej, super. I dobro, dobila sam kapsulu, i šta još? Ništa više. Ništa, dobio je S minus, brate, pa odlično ga je odigrao, realno. Ajmo sad jedan Aram na brzinu, vas koliko želi nek se javi, to jest koliko želi nek se javi da igra. Ko nije igrao, Devin i Pu, on bukvalno mora dečko da igra. Custom, ajde. Napišite mi nikove ko želi da igra, ako vas bude tamo oko 10, to jest ako vas bude 10, ja ću da napravim custom, ako ne ništa. Za to vreme zapratite me na Instagramu deasa2-6. Dobro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ima vas dosta, ajde. Zvaći se Dea, ali all random jer čisto da vas obavestim. I ovo je, kada bi kraće trajao game, ja se izvinjam, sljedeći stream možda bude... Sljedeći stream možda bude... Normalno, ali ovaj stream mora da bude ovako. Što da vam radim? Zato što nije radio lol i ja sad ne mogu da produžavam zbog toga šta da se radi. Sljedeći petak ljudi ili kod mene na kanalu imate često šta. Isto vreme lajkujte, idemo na 100 lajkova i onda posle smo raspoloženi svi i sve super. Idemo, znači... Kako se zove? Deidar...
Dejda Rku. Dejda Rku. Evo ga. Dobro. A što ja radim ovo? Dobro, kad sam već krenula da invajtujem, ajde invajtujem. Mogla sam da dam šifru samo i da uđete svi, ali ne znam što to nisam uradila. Ne radi tebi, tebi ne radi akaunt, o, ti, o, kako se zoveš, Balkan PvP. Aha, evo sad radi, brate mili, šta ne znam. Trik. Ej, trika ti ne radi ovako ime. Dobro, ko još hoće da igra? Koga nisam invajtovala? Bojana, Mikija. Miki, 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 evo ga. Miki bossa sa 3, Miki bossa sa 3. Evo ga. Tek ga kucam, radi, ne znam zašto tako. Koga nisam još, napišite mi sad. Ajde, napiši Miloše. Ima još 4 mjesta, ali ako želi, može. Još 3 mjesta, pišite Nikole. Bojane, invajtovala sam te, brate moji. Što nisi ušao? Uđi, Bojane. Evo ga. Šomi i još jedno mjesto. Imam da li imaš neko ko ne igra? Ako ima neko, ajde. Ako ne, ništa. Vidiš, ja ne mogu. ITZ, Šomi, FTV. Eto ga. I još jedan, ko želi da igra posljednje mjesto, to je najlepše mjesto uvek, da vam kažem. Ko je posljednji? Jedna osoba. Sve sam vas invajtovala. Fali nam jedan, ljudi. Aj, invajtujte vi neke vaše prijatelje, sve jedno, samo nek nek uđe. E, ovo nije, čekaj. Evo, njega nisam. Hvala tebi, brate moj. E, to je to. Full smo. Start. Jo, brate. Ali dobro, Zilijan smara, brate. Zilijan smara, no, tako je to odlično. Morala sam da upalim ovo da bi se što pre završio game. Prosto je tako. Prosto tako je po pravilima. Skoro 100 lajkova, ljudi. Ljubim vas, brat. Ima kod mene koliko fali sabova do... do 12.300. 5 sabova. Ko nije, nek ide na saboj na DEA sa 2, da ima... Lol. Samo DEA sa 2. Sabojte se na kanal, obavezno. Nek bude ovaj overrune, baš me briga. I stavit ću ovo. Ma lagano. E, ovdje 4 lajka, tamo 4-5 sabova i to je to. Što kaže... Šta? A, vi ste kao neki, vi ste prijatelji, ja gledam šta pričate. Kao nikakve povezanosti nema. To je to, ovo gasim da možete vidjeti igricu i to je to. Da, to je to. Galio, vrhunski čempion. Garen, vrhunski čempion. Zilijan je vrhunski ovdje, Sinjad. I Orijana, realno. Orijana kad baca ono njeno... Da, Orijana je dobro. Koliko škripi ova koža stolica, brati. Jedva je ušlo onaj prostor od stola gdje se uvlači stolica. Lol, puku mi je glas. Onda kad ne pričaš 5 dana ne streamuješ kako treba i onda upališ stream i pusti glas jer pričaš sad i po vremena. Dobro. Dajte neku temu još da pričamo malo i to je ono, to je skoro to što završimo EG na brzinu i to je to. Koju igricu najviše volite da gledate? Mislim, verujem da volite gledati LOL, ali verujem da volite gledati još nešto pored toga, tako da 100% stoji nešto tu. Recite mi, podelite vaše mišljenje sa mnom.
Možda imamo isto mišljenje što najgore. To je poenta. F5M. Znači, a što ne igraš ti s nama, Bojane? Ja vidim ti kao uđeš na server nekad, ali ne znam što ne igraš s nama. To me zanima, baš. GTA. Najjače, trenutno je to najjača igrica i svi vole da igraju. To je tako jednostavno, bar koliko sam ja upućena, možda i nije. Matej, hoćeš PUBG-a? 5M, naravno. Bojane, igraš s nama, najlaganje, uđi posle na Discord. Evo, posle ovog mog streama, samo da slovim banner, da se presvučem i idemo. Igramo tamo. Pre dva dana sam kupio, odlično. Znači, Matej, želiš PUBG, a? Ako Matej, želiš PUBG, ja palim stream PUBG prvom prilikom. Eto, tako ćemo. Ajde, predlužimo neku... Ej, bit će zabavno, nije to poenta. Vidit ćemo, posle ćemo da radimo. Tri kuđe... E, da, to sam htjela, dužimo server. Da sam ušla malo pre na vreme, možda bi sad nešto i radila, pošto sad ulazim. Čekajte, dužim na Steam. Da čekam Q, pošto ako ga ne budem čekala sad, nikad neću ući. Trebala sam još malo pre trik, što mi si podsjetio trik? Jebote život. Čekajte. Važi, Matej, što nisi rekao? Ba, naravno ću te ne ispoštujem. Kako da te ne ispoštujem? Serveri... Ej, pa što nisi rekao? Kako to tako? Evo ga. Koja sam u Q, to me zanima samo. 41. Jao, brate, pa neće biti ništa dog 5M-a. Ajmo, ajmo. Evo me, u igrici sam. Na pogreška ideja kako si igrao u igrici. Biće, Matej. Evo, brate, sljedeći stream PUBG. Iako ga nisam dugo igrala, moraš da razumeš da ću biti loša, ali eto, da te ispoštujem. Možda si vratim na PUBG. Kad god tako neku igricu posle dužeg vremena odigram, ja se vratim na nju. To je klasika kod mene. First Blood. Jare, ko je najjače u igrici, mi ne verujete. O! Treba sam i flash-a vada bacila barijeru, ali dobro. Jednom se živi. Sinjad je prejak ovdje. Samo da se pozicionira kako treba. Još 3 lajka do 100. Ajmo, ko nije lajkova, nek lajkuje i nek se subscribe na moj kanal. Znam da sam dosadna, ali to ne postaje youtubera. Okej. To je to. Kill, lagani. E, da. Jel volite vidjeti Jafu? Ej, Matej, nemoj to da pričaš, bre. Nemoj da se sađamo. Opa. Gde ode ovaj lik? Vidi ovo. E, mu ostade helta. Ni za šta. Trik, kada ću da uđem na server kad sam 41, ajde reci. Ti si... Nisi ti rešio, si pogrešio, nisi mi je rekao malo pre uđem da... u Q. Ej, promašila sam. Za jedan sat, pa to je malo za ovog Q. Ne mogu ništa da uradim, brate. Ja pobacila ovo i ništa nije desilo. Zezno, to je situacija, moram da priznam. Oko.
E, ljudi. Pa što ne pričate? E, uze mi triple, je li ovo normalno? Dobro, imam potione, to je bitno. Ajde, minio, ne pogupi to. Pasi ovo, pasi do. Kuvo je kugop. Tako je. De akide, razumeš. Ti si jedan bitni deo streama i to je to. Nemoj tako. Molim te, nemoj da se sađemo. Opa! O! Dobar, dobar. Pogađam što bi se reklo. E, mate, molim, tajte. I ne skinemo ništa. On kako healthe ima, to džabe. Džabe je ono 100 ovih da bacim. Još malo veći AP, znam jeste kako ću damage da dealujem. Bar ovima kojima sad dealujem, jer pazi, ja ne mogu ništa da skinem Galiju. To je, to da se razumemo. Imam poušine bar da se healujem, ako ništa drugo. Odlično. Poukujem mi njih 100 lajkova. Ljudi, hvala vam puno na 100 lajkova. Evo, brat. Ja rekao malo pre da pređemo rekord i pređemo rekord. To je to. Ljubim vas, brat. Hvala što ste me ispoštovali. A njemu ne skidam ništa, ne znam što bacam to na njega uopšte. Op. Kako mi ovi ovo nije u redu? Bila sam rampage, ili kako god. Najjače sam, brate. Au, pobiše ih. Ko zečeve. Ali realno sam najjače, samo što teš pogodio hook. Ja sam mislila da neće ubiti hook, brate, ali ono hook mu ubi. Ništa, ajmo dalje. Boots bih mogla da... Ne mogu, ajmo. Vraćamo se mi nazad. Šta radi net? Dobili smo i njihovi, najleganije. Koja sam u Q? 30-a, ovo je... Oooo, kako ide brzo, brate, šta je ovo? Ako tako brzo pređe do 20... Bar kad završim stream da budem 15-a. I tamo dok sve sredim, da odmah krene streama, ako Bog da.
Ne, znači, nego šta, brate, realno? E, baš lagarana sam bacila, e, baš nije u redu. Bar farmujem s ovim Q, ako promašim. Joj, turret me gađa. Mora pogodim ovako. O! Bravo bre, najlaganije smo ih rešili. Ja pokušavam da istanujem sve, to je sad meni poenta bila. Ja uspjela sam sve da istanujem. Ko najbolji zvezda nego ko, brate. E, o, to je to, brate, najjači smo. Doktor, brate, doktor. Novi Zillion main, ako me razumete. O. Dobro, sad su nas malo izdešavali, ali to se ne računa. Da ti poštedim brata, razmislit ću o tome. Tamo sad nas ubijaju jer smo mi bili low, brate, mi se malo, malo smo se, malo smo umislili da smo najjači, mislim mi jesmo najjači, ali razumete me. Šta hoću da kažem. Ovo je Zilean je doktorski čemp na ovom Maramu. E da, šta imate vi da kažete povodom toga da su uklonili 33 line? Jeste ga igrali nekad uopšte? Ja sam igrala možda 3 puta u životu 33 line. Opa. Htela sam baci multi, ja nisam uspela. Polako, polako, sad ću ja da nastekam. To je to, mate, ljubite, brat. Juh, ispade mi telefon. Ubijte me, ubijte me, treba mi da je healthy. Ne sad! Kako je isteklo baš kad nije trebalo? E, to ne znam. Možda nisam ni igrala, verovatno, kada je to bilo. Da, verovatno nisam igrala. Zato i ne znam. Okej, okay, evo kupila sam item, kupit ću i ovo, čisto za svaki slučaj idemo sad na lane. Ostao je još jedan turret, on će pasti čim dođemo. Onda nemojte da padnete samo. Da. I kod mene isto. Uvek. Eto, pao je drugi turret. Šta je, Kimade? Jo. Pa je sad ovo. QVQ.
Bravo bre. Bravo bre, najjači smo. Boss, realno smo najjači, najjači tim imam. Odlično smo odigrali ovo. Reci bratu da je dobar, ali ne dovoljno dobar, razumeš? Šalim se, odlično igram, odlično smo igrali svi. Samo da upalim da vidite. Evo ga. Svi smo odigrali super, realno. Baš me zanima koliko damage imao. Eto, ja sam imala skoro najmanje našem timu, ali dobro, znaš kako, nisam ja nosila game, ja sam imala asistencije, brate. Ja sam imala sam 23 asistencije, mislim, razumete me. Odlično smo odigrali. Igraćemo custom, eto, ako volite igrate custom, svakog petka igraćemo custom na ovom kanalu, eto. Samo od vas tražim da ne stream snajpujete, jer na normalnim gameovima ljudi stream snajpuju, ovdje nema stream snajpa, zato ja ovo igram. I to je jedino što bi ja custom igrala. Ako baš volite igrate custom, igraćemo samo na restrict custom, od sad pa na streamovima na ovom kanalu, a igraćemo i kod mene, tako da dođite i kod mene, subscribeujte se, fali mi još 2-3 saba evo, 3 saba još fali do 13.300 sabova na mom kanalu, idite na DEA kanal, tamo subscribeujte se, posle palimo stream. Šta kažu da imamo? Da, doktorski smo odigrali, super. TFT igram inače, ali pošto sad ne mogu stvarno, igrat ćemo drugi put. Hvala vam puno što gledali ovaj stream. Hvala vam puno 100 lajkova, pokidali smo. Ako niste, ostavite like, subscribe, share, zapratite me na Instagramu Dea sa 2a do 1.6 i zapratite Zvezdu CZV Sport. Obavezno subscribeujte na Zvezdin kanal da budete tu kad igramo inače, razumete? I to je to, ljubim vas brat, a mi se vidimo ponovo sljedećeg petka u isto vreme, na isto mesto. Do tada, veliki pozdrav.